neko drugi, znači ne mogu da budem Ana, ja sam Ana, ne mogu da se ponašam nekako drugačije, mogu da kopiram, ali nije to opet. Bila sam sad kod mog šminkera, pozdrav za Veljka Lukovića, i tako smo pričali nešto i kaže, moram nešto da ti kažem. Kaže, šta? Kaže, sedim ja kući i zvoni mi telefon i ja se javim, kaže, taj ga zvao, kao, mogu da te zamolim da našminkaš jednu devojku. Kao, nije smela da ti ona piše, jer zna da je nećeš primiti. Kaže, on, mislim, što ne bi primio, mislim, ja šminkam, to je moj posao i to. I kaže, ko je u pitanju? Kao, Maja Marinković. Ja sad znam, kao priči, ja se sad smijem, kao, okej, našminkat ću, mislim, nemam ja, da, niti Ana meni zabranjuje da ja tebe šminkam. Pare su pare, to je posao. Ali ajde, i kaže on kao, okej, ajde, znaš, dođi, i on je došao tu gde je trebao da dođe i to pred ulazak u zadrugu. I sad on kao, okej, kako ćete šminkam? On je kao, samo sekund. Ovako lista telefon. Htio sam da bacim tu foru. Lista sliku i kaže, želim ovako kao lutka. I kaže, pokazuje tvoju sliku. Sad ja nju gledam i kaže, hoćeš kao nju? Da, hoću isto kao nju da me našminkaš. Kaže, ona je super devojka. Meni je jako krivo što smo se mi svađali. Ja ne mislim... Kaže, ona o tebi sve bajno kaže, ja sta ovako je moguće. I kaže, znaš šta mi još rekla? Ja rekao, šta? Kaže, rekla mi je, sad je bila kod, da ga ne pominjem, kod tog plastičnog hirurga i rekla je, hoću da mi napraviš isti nos kao Anin. Ja znam da ti to meni nećeš napraviti kao njen, ali pokušaj. I on kao, okej, ajde vidjet ćemo, kao, ja ću se potruditi ti sve najbolje. Kao on, dečko,